Za razliku od drugog dela sveta, kod nas se pirinač toliko ne koristi, zapravo ne koristi se u našoj domaćoj kuhinji i postoji razlog za to, a to je da se na našoj teritoriji ne uzgaja pirinač. I možda je to razlog zašto redko ko ume da napravi dobro skuvan pirinač, bar je bilo tako u mom slučaju. Dugo sam razmišljala, pa to nije sad neka filozofija skuvati pirinač, samo treba da se stavi u vodu, da se posoli i to i to. Međutim, nikad nisam dobila odgovarajući rezultat, ili je bio nekuvan, ili je bio prekuvan, gnjeca, jednostavno nije bio dobar pirinač, tako da ga nisam nešto ni često spremala. Međutim, posmatrajući ljudi iz drugih nacija kako oni spremaju pirinače, shvatila sam u čemu grešim. Grešim u tome što pirinač ne bi trebalo da bude kuvan u vodi, već treba da se kuva u pari. I to je jedan od razloga. Ima tu još drugih razloga i ja ću sad da to podelim sa vama. Ima par pravila koje bi trebalo da usvojite i to će vam sigurno pomoći da dobijete lepo skuvan pirinač koji lepo miriše, koji je lepog ukusa i naravno dobre teksture. Jedan od preduslova da dobijete dobar pirinač je da koristite kvalitetan pirinač. Pirinač inače nije skup i nije loše da malo više platite nešto, ali da znate da ste dobar pirinač. Najbolji način da utvrdite da li je kvalitetan jeste da ga pomirišete, da vidite kako izgleda. I postoji različite vrste pirinča i ja ću vam sad reći nešto više o tome. Oni se obično dele prema obliku i dužini zrna. I tu imamo tri kategorije: pirinč dugog zrna, srednjeg zrna i kratkog zrna. Dve najpoznatije vrste dugog zrna su basmati i jasmin pirinač i oni su zaista odlični ukoliko pripremate pirinač kao prilog. Basmati je nešto duži, jasmin je svetliji i ima tu neku lepu mirisnu notu koja je zaista podsjeća na jasmin. Što se tiče srednjeg zrna pirinča, najpoznatiji je italijanski arborio, kod nas se najviše koristi kočanski koji se uzgaja u Makedoniji. To je pirinč koji ima dosta skroba, koji pomaže da dobijemo onako lep kremast rižoto. Pirinač kratkog zrna se koristi za pripremu sushija, sushi rolls i tako dalje. Pored ove podele, postoji podela na beli i integralni. Pirinač integralni se duže kuva, ima drugačiju teksturu i zdraviji zato što taj sloj spoljašnji se ne uklanja sa pirinča. Postoji mnogo vrsta pirinča, takođe imate crni, crveni pirinač. Šta bih još rekla? Da, potrebno je da imate odgovarajuću šerpu koja ima debelo dno ili dno koje se ne lepi i adekvatan poklopac za tu šerpu. Par bi trebalo da koliko toliko ostane u samoj šerpi i da kuva pirinač. Takođe je vrlo važan razmera pirinča i vode, to je otprilike 1:2 pirinač prema vodi. Da, isto je važno da uklonite višak skroba sa pirinča kojeg ćete lako vidjeti ako ga potopite u vodi, malo promješite, vidjet ćete da voda će postati bela. Neki ljudi koriste tu vodu za kožu, ja ni to nisam probala, ali nije loše da ga properete iz 3-4 vode.
I ono što je takođe dovelo do dobar rezultata moje pripreme pirinča jeste i dodatak ulja na početku. Ima razlike i to je više tako indijski način pripreme. Važno je da dobijete rastresit pirinač koji se ne lepi, da ima lepu teksturu, da lepo miriše i da ima dobar ukus. Ono što je takođe važno, možete pirinču da dodajete razne sastojke tokom kuvanja i posle toga možete takođe